Tamo se neko napije i pije piće i onda mu ne bude dobro. Ljudi obično odu zadovoljni iz kafane. Kafana tu je kad odeš, na primjer, na viski ili neko piće, pa viski ti je piće i onda, na primjer, uzmeš kafu. Tamo se čak može dobiti i voda. Ima tu puno ljudi, puno neljudi i tako. A inače nije mesto za decu, zato što onda tamo su svi pijani, što ja ne volim. Može neko da poblesavi. Ljudi vole da idu u kafanu da bi nešto proslavili. Ljudi dolaze u kafanu da bi slušali muziku. Zaigraju se ljudi, igraju. I bude im lepo. I onda tu pijuckaju pa se odmaraju. I mogu lepo da uživaju. I onda kad se vrate kući, onda su raspoloženi. Idu da bi se lepo proveli, da bi im dan bio lepši. Ljudi tu idu da se malo ohlade i oslade.